Danas počinju pripreme omladinaca, gospodine Đošev, vi sa njima radite, bogato iskustvo imate, na vama je da prenesete veliko znanje i naravno da se radi u skladu sa planovim programom. Evo, kakva su vaše očekivanja sada kada je reč o pripremama? Pa mislim, počinjemo danas pripreme omladinaca, malo kasnimo par dana, ali uskladit ćemo, znači, radit ćemo na našim terenima svakodnevno, znači taj trenažni proces odvija normalno, kao i godinom prethodno. Znači, šta je naš prioritet? Stvaranje kvalitetnih igrača. Nećemo juriti rezultat, ništa, i oformiti kvalitetnu omladinsku ekipu. To je najbitnije u ovom trenutku, zato što iz prošlosti, znači, osipali su se dečaci, jedni su otišli vani, jedni u jedinstvu, jedni u prvom timu, tako da je sada prioritet da stvorimo jedan kompaktan omladinski tim. Pred vama su one kondicijne pripreme sada, kasnije i rad sa loptom. Kako ste to zamislili? Kada će početi? Pazite, mi sada u ovom trenutku radimo, sada je metodologija drugačija nego ranijem periodu. Znači, sve se ide napred, pa i fudbal se usavršava u tom smislu. Tako da, od početka radimo kombinovane treninge. Znači, radimo i na fizičkom, i na tehničkom, i na taktičkom planu. Tako da, je to već unazad par godina, to ja radim. Znači, ne samo ja, i sve ostale selekcije koje kasnije počinju, znači, sutra i prekosutra, ali mi smo sada, znači, prvo je prvi tim počeo, pa po mladinci idemo tako repu. Kada vas očekuju prve utakmice? Pa posle 10 dana, znači, prvih 10 dana ćemo da oformimo, kažem, ekipu, da vidimo ko će tu biti, znači, ko je u prvom timu, ko je u kadetima, znači, jedan prostor da ostavimo i onda ćemo kada znamo čime raspolažem, kad ja lično znam i ljudi koji vode klub, onda ćemo da kažemo.